obala Dunava, mnoštvo ljudi, kotlići i mio mirisi kuvane hrane koja se širi svuda unaokolo. Desetak ekipa spremalo je jela karakteristična za sremsko podneblje, a prvo mesto osvojila je Starobanovčanka Gordana Stevanović koja je spremila pileći gulaš. Tradicionalno sremačko jelo na više načina. Tu sad mogu makarone da se skuvaju, može pire, može paprika, krompir da se stavi da bude i paprikaš. Drugo mesto osvojio je Željko Pavlović sa svinjskim gulašom, dok je treće mesto osvojila ekipa Šarani iz Batajnice sa pudarskim pasuljom. Kakav je sremački pudarski pasulj? Svaki sremački pasulj mora da ima džogaru. Sremci znaju šta je džogara, to je vrh, onako šunke. Kad se šunka cela pojede, postane džogara, u ovom pasulju ima ta džogara koja je donela to treće mesto. Tamara Žižić ispred udruženja Volim Banovce, koja je organizator događaja uz turističku organizaciju opštine Stara Pazova, kaže da je cilj manifestacije druženje i afirmacija Sremskog Podunavlja kao i lokalne gastronomske baštine. Tako da smo krenuli prvo od kuvanja koje je najatraktivnije recimo za učesnike. Organizujemo ponekad i čišćenje Dunava ukoliko nam to vodostaj dozvoli. Organizujemo i neke sportske manifestacije, a nadamo se da ćemo imati snage da to traje više dana i da bude više dnevna manifestacija. Sponzori su obezbedili nagrade za najbolje, a generalni pokrovitelj je opština Stara Pazova. Bez obzira ko je pokupio nagrade, Dunav i druženje su bili u fokusu. Ja volim to da se družimo, da se nešto dešava u tom smislu, znači vidi šta je ljudi, svi lepi, veseli, raspoloženi i to je to. Sad sve drugo je nebitno, važno je samo da smo svi zadovoljni i da se najedemo naravno u Sremu, kako drugačije.